vidim koliko je pokazano. Braćo, nalazimo se u Sremčici na adresi Beogradska 272 u BMK Auto i Elektronik kod ovlašćenog dilera i zastupnika AT mojih mapa. Došli smo da probamo da podladimo Golfa i da mu damo još snage. U principu očekujemo oko 419-420 konja na samom autu, tako da vidjet ćemo koliko će valjci da pokažu. Tako da ono, ja se ono, ispod 415 konja se ne zadovoljavam. I naravno oko 720 njutna. Tako da, gledaj se kako mi lupi drugaricu. Pa i sad kako mi lupi drugaricu, baj. Tako. Jo, sad će ga udariti u razinu. Jo, sad će ga udariti, baj. Nisam znao da vozim Ferrari. Auto se čuo kao Ferrari. E, to. A pogledaj majke ti, što mi je ovo nebo haube. Kako se kaže ovo na haubi? Nebo haube. Pogledaj što je neko reku ponjavu stavio, bato. Pogledaj što će sve da se razleti, buras. Morat ću malo ovaj motorni deo da operem, ovo je katastrofa. Ovo nije prano od 92. godine. Živo me zanima koliko će izbaci konja, znači živo me zanima. Fabrika, ovaj auto ima 177 konja i 2.0 dizel motor. Osjećam se kao pakle nebulica na rao. Osjećam se kao pakle nebulica. Znači, realno da vidim koliko je pokazao, dođu vamo. Znači, navodno je pokazao 210 konja i 440 Nm, što je do jaja. Radili smo još jedno meranje, ali nismo snimili sam rezultat gdje je auto pokazao 214 konja, znači za 4 konja više. Znači, evo, vidite, to je to meranje koje sam vam pričao, tu gdje je auto pokazao 215. U principu, to je to. Generalno, ja sam zadovoljan. Vidjet ćemo kako će sad ide, bacit ćemo test vožnju. Dalje, gledamo se. Tako da, tu je on sa mnom. Hoću čisto da bacimo jedan krug ovako večernji, da se provozamo, da vidim šta vam misli o autu. Pošto realno on je vozio kola buraz ono od 506 i nešto konja, ovaj auto ima 215 konja. Nakon čipovanja i hoću čisto da čujem... Stage 1, a? Da, stage 1. 2.0 manuelac i čisto hoću da čujem... Pa pazi, imaš na pešačkom, brate, to. Čuo bi, brate, jauk ovog čoveka, brate, da si ga. Tako da, hoću čisto da bacimo krug, da ga čepnemo ovde, da vidim šta ti misliš u autu i onda smo lagani, brate. Volim ovo šaltanje, to me radi, brate. Brate, ovo, realno... Kada ga cimne, realno lepo vuče za Golfa. Ide, ubija majke mi, brate. Ma nema šta, svaki Golf ide dobro, realno. Znaš, ono, taman koliko meni treba otprilike, znaš, yes. nije mi nešto preterano, a nije mi ni preslabo. Za ovu noćnu vožnju, svetlo, ovdje nisu planili neku rasvetu, meni pocrkali ove sjelice, pa smo neku improvizaciju napravili da smo stavili njegov blic telefon ovdje, čisto da se bar koliko toliko vidimo, brati. Kao svici, brati. Da se bar koliko toliko vidimo, brati, što dobro je stasno.
Spoteri, vrate, a? Doktori, vrate, gdje će ovaj bolje? Ovo će ovdje da su parkira desno, biti ga slobodno, vrate. Imaš moje odobrenje. Šta radi, vrate? A, dao sam ti amin, vrate. To. Tako da, generalno, kako si zadovoljan? Ja bi ga realno kao uzao ono ribi ili mlađu burazaru ili neko za prvi auto. Uzeo bi, da, ovo je... Da ga provoze i da ga proda. Ne, svema, brate, gofe, volim ja gofe. Nemam pojma, generalno imam nešto u planu, još tih par izmjena napravim, s polja sam odradio prilike to što je trebalo, što sam hteo. Hteo sam Miltekov izdu pozadi, Miltekov volonac, zadnja dva čunka. Malo sam nešto tu kao dobio na zvuku i generalno, brate, šta znam, ono, principu što sam kao čipovo, što sam odradio, s tim sam sam zadovoljan. Pozdrav za kolegu, tako da u principu to mi je to, znaš, ono, okej mi je, ono, to što sam teo, to sam i dobio, znaš. U kvadrali, kada se vijemo. Drhtim, kako ide go, brate. Kao na augustu, treći srednje. Brate, malo si se zatačka i to je to. Ne brini se, imam ja Alimara. Koji ti je k***? Ne brini se, sve je to. Druže, gledaj lik što je uradio, Buras. Gledaj šofer kubaju. Evo razlog. Glavni razlog. Zašto smo stali sa snimanjem pičke. Kad sam mu rekao da napravimo neku feštu večeras, nisam baš mislio da se ovo desi. Pa kao priča. Evo ga, ovaj čovjek koji je odgovoran za to.